Pozdrav dragi gledaoci, ja sam Sanja Milenković, a naša današnja tema jesu vozila. Ona su postala naša svakodnevica i brz način života, hteli mi to da priznamo ili ne, načinio ih je neophodnim. Najčešće su to četvorotočkaši ili ti automobili iz raznih razloga, što zbog komfora, što zbog sigurnosti, što zbog neke dostupnosti tokom cele godine, ali se zato svako od nas okrene što za atraktivnim, što za brzim motociklom. Oni su oduvek bili neki simbol opasnih momaka i devojaka, a mnogi od njih kažu da to čak i nije ljubav, već način života. Ne bih da robujem predrasudama, ali odgovor na pitanje da li je to ljubav, strast ili čak i neka vrsta zavisnosti, najbolje će nam dati niko drugi nego jedna dama. U pitanju je Jelena Stojanović, predsjednica motokluba Roadrunners iz Novog Bečeja. Jelena, dobrodošla. Hvala vam puno što ste me pozvali. Meni je drago da prisustujem jednoj ovakvoj emisiji. Ja samo da narušim te predrasude opasnih momaka i devojaka koje si ti navela u svom uvodu. Pa ja sam jedna porodična žena, znači imam dete, imam supruga, imam svoj posao, svoju kuću i eto, predsjednica sam jednog motokluba u Novom Bečeju i ponosna sam kao prvo što sam, ne samo što sam predsjednica, nego zato što imam taj krug ljudi oko sebe koji su stvarno divni i koji su na neki način mene i pokrenuli u svemu tome, samim tim što iskazuju i neko poštovanje i neku, mislim, to je, da mi imamo istu ljubav prema motorima, to je neminovno. Ali opet i tu je pitanje i 20-30 drugačijih vrsti ljudi koja veže samo jedna ta stvar, to su motocikli, jel da, ili dvotočkaši. I kažem, ponosna sam kao prvo zato što mi daju neku snagu i zato što su stvarno uz mene kad god to treba. Naš klub se zove Roadrunners. Osnovan je 2010. godine. 2005. je počelo osnivanje motokluba u kom ja naravno nisam učestvovala. Nisam se kretala maltene u tom društvu, pa nisam ni bila jedan od osnivača. Ali sam znala, mislim, ljude koji su to sve pokrenuli, stvarno im hvala. To su fenomenalni ljudi i svaka im čast na hrabrosti. Oni su to, eto, 5 godina tako nešto odrađivali, sastajali se, pravili su neke probne motoskupove u okviru isto, ja mislim, Gospojine, tu gde se održava Poljo Fest i to je jako lepo napredovalo. Onda su shvatili da to treba sve da se, jel da, legalizuje, što bi se reklo, da se stvori jedno udruženje. I tako smo mi počeli 2010. godine. I sada, eto, već tradicionalno održavamo moto susrete. Nekada su bili prvom početkom juna, a sada su vezani za Gospojinu. To su 2 dana druženja, dolaze nam ljudi sa svih strana, lepo se družimo, dobri smo domaćini, trudimo se, jel da, svi zajedno. I pa ne znam, eto, pitaj šta vas interesuje još u vezi. Htjela sam da se vratim malo prije na to. Ljudi kažu da to i nije u stvari ljubav, da je to prosto neki način života, pošto si ti najbolji primjer da razbijemo tu predrasudu da su motori isključivo muška stvar. Kako se uopšte rodi tolika ljubav prema putu, prema točkovima i da li je to neka vrsta zavisnosti posle nekog vremena? Kako uopšte, da ne kažem, jedna žena ili devojka razvije potrebu da se nađe u takvom društvu? Pa ja ne znam, ja mislim da se sa tim rodiš. Znači, definitivno. Ja stvarno, ja kad sam završila osnovnu školu, kada sam trebala da upišem srednju školu, onda su bili ti takozvani prijemni ispiti, ili tako, morao si da polažeš. Ja sam rekla roditeljima, ja ako polažem prijemni ispit, vi meni morate da kupite motor. I onda je tata, položila sam prijemni ispit i onda je tata kupio meni prvi motor automatik, jedan siv, koji sam ja vozila koliko sam vozila i jednostavno, posle srednje škola, šta ja znam, neke druge stvari su me ne interesovali, nego jednostavno nije bilo ni normalno nekako, sputavanje je bilo sa svih strana da ja vozim motor, bilo kakav. Međutim, kada sam se ja udala, jel da je, onda nekako se stvori, jel da, neka nova situacija, nešto se promeni i
kupili smo motor, suprug je kupio motor i ja sam imala toliko želju da sam svako veče maltene obilazila oko tog motora. Prvo je bilo obilaženje oko motora, joj pa kako, pa sam onda ispitivala koliko ima kila, pa kako ću ja da, pa kaže sedi, suprug kaže sedi, pa probaj, ma ne smem, ali želja je bila jača i tako malo po malo i počela sam da vozim motor i to, ne može to, to sa tim morate da se rodite. To je neka ljubav prema motorima, ne može svako ni da sedne, pa sad ajde sad da seo sam, pa zna, vozim, mislim. Dakle, sasvim je druga priča da vas neko provoza i ta neka želja da vi budete neko ko će voziti. Tu je treba je hrabrost, pod jedan. Mislim, stvarno, ako hoćete već neki ozbiljniji motor da vozite, treba stvarno hrabrost. I kažem, na prvom mjestu ta ljubav, jer bez toga ništa nema, mislim, definitivno. Ne može, pazite, on ima jedno 200 kila. Znači, ne, naravno, neću ja njega gurati pa sad da ja osjetim tu kilažu, ali ipak to treba i obuzdati. I treba znati, ne kažem ja da sam ja neki profi vozač, Bože, sačuvaj, mislim, ali smijem da sedim uvek na motor i da vozim gdje god hoću, eto tako. Zanimljivo je da se vratimo na neki razgovor koji smo kratko vodili pre emisije. Kako sve to izgleda iz ugla jedne majke koja ima punoletnog sina i kojem se sad javlja želja koju si ti imala u svojim godinama? Koliko njemu znači to neko iskustvo koje ti imaš iza sebe i koliko sad ti imaš možda strah ili ga podržavaš sa druge strane tome? Pa sad ja, iskreno rečeno, sa moje trenutne situacije, ja sad tek shvatam moje roditelji koji su rekli, na primjer, moj tata kaže, malo je čudno, ali on kaže, nemoj Jelena, molim te da sedeš na taj lomivrat. I oni nisu uopšte bili za to, na primjer moja majka pogotovo, ona mene ne može ni da vidi na sedem na motor, ona se ono pokupi i ode negde. E sad, kad je sin tu pokazao neke, neku ljubav prema motorima, ja sam ta koja sputava. Znači, ne iz neke loše namere, ne mogu ja ništa da sputam ono što je, mislim, bilo bi i bez veze da ja sputavam nešto što ja jako volim. Ali mislim najiskrenije da za neke veće motore treba i veći broj godina i neka ozbiljnost, znači da vi jako, što je jako bitno, da budete priklonjeni jednom udruženju kao što je našem motoklubu, zato što to nosi određene neke određene stvari koje vi morate da poštujete. Znači, da se krećete u koloni, da ne vozite, da se obilazite, da se trkate na putu. Znači, isključivo se vozi u koloni po pravilima, propisima i saobraćaja. Znači, ne možete vi da vozite kako vi hoćete. Vi kad sednete sami da se provozate, to je neka druga stvar. A kada ste u klubu jednom, vi morate da poštujete, znači, kodeks ponašanja jednog kluba. I to je jako dobro za sve ove mlade, evo i dajem, apelujem znači na sve mlade, ukoliko imaju motore i vole to i vole tu vrstu sporta, znači da se priklone nekom udruženju, nekom motoklubu, samim tim će mnogo, da kažem, lepše voziti i mnogo sigurnije. E, tako. Mislim, to je znači jedna jako velika stvar, da ne bi bilo tih nesreća i mnogo manje nesreća se događa kada ste vi u klubu, kada se vozite zajedno. Da. Da se vratimo onda na trenutak na taj klub, koliko on trenutno broji članovi, kako uopšte izgleda to funkcionisanje u vašem klubu, kako ga vi održavate, odakle se on finansira, kako održavate te prostorije? Koliko se često vi zapravo okupljate? Kako to izgleda? Pa ovako, sad trenutno motoklub broji 20 članova i imamo, ne mogu da ih izostavim zato što su stvarno, to su simpatizeri. Simpatizeri kluba su nam jako bitni zato što oni isto učestvuju u svim manifestacijama i svim organizacijama koje mi ili neko drugi organizuje. Znači, jako su nam velika pomoć, ali nisu punopravni članovi. Nego su simpatizeri, ali mislim stvarno što se tiče neke pomoći, praćenja nas i svega ostalo, tu su oni isto sa nama. 20 članova imamo, znači i... Pa znate kako, sad na ovu današnju situaciju je jako teško. Mislim, mi imamo prostorije kluba koje smo dobili od lokalne samouprave, od opštine Novi Bečej. To koristimo, sva moguća, znači,
što bi se reklo, sve moguće, svako u svojih 10 prstiju, snagu, volju i sve je uložio u taj klub. Mi smo to jako lijepo sredili. Ovim putem vas pozivam da vidite kad budete bili slobodni ili kada budemo moto susret pravili da dođete, da budete naši kao prvo gosti, a onda i ako želite nešto da snimite. Imamo, pošto smo mi udruženje građana, mi imamo našeg knjigovođu, imamo potrošnju struje, imamo mesečne obaveze koje. Mi smo to do pre dve godine uspevali normalno da održavamo, znači ni sa kakvim zaradama, ni sa kakvim nekim našim ličnim financijama, ali sad je malo vreme drugačije, tako da se mi dovinujemo kako umemo i znamo, što članarina, uglavnom članarina, plaćamo te mesečne obaveze. A sastajemo se inače kad god nam padne na pamet, uglavnom svakog petka dogovaramo se gde ćemo ići za vikend, pošto su sad trenutno aktuelni moto susreti, dogovaramo se gde ćemo ići za vikend, šta ćemo da radimo, šta ćemo da kuvamo, šta ćemo da spremamo, koga ćemo da ugostimo i tako. A od kad si ti tačno predsjednica kluba, kako ošte došlo do toga da ženi povere tu funkciju? Pa, verovatno isto ta neka i moja hrabrost da ja u sve to uđem i kao, prvo kao član naravno sam ušla i ta neka želja da ja vozim motor i došla sam sa motorom, dolazila sam, njima se to verovatno svidelo. To je nesvakidašnje, ima jako malo žena, mislim dobro, sad je malo više žena, ja kad sam počela bila je malo žena koja voze motore. I verovatno je njima to bilo nesvakidašnje, jel da? A ja prosto, mislim, ne sad da hoću hvalim sebe, ja sam takva osoba koja, znači, uvek srcem kreće bilo gde, tako da su oni verovatno prepoznali, glasali, bilo je promjena predsjednika, glasali, izglasali mene i eto sad već 4 godine. 4 godine, znači. 4 godine. Kako izgleda ta neka interakcija sa drugim klubovima? Koliko se često vi posećujete? Koji su to neki moto susreti na koje najčešće odlazite i ko dolazi vama? Pa, u principu trebalo bi, znači svaki vikend imate motoskupove. To je neko nepisano pravilo da vi, ako hoćete neko da vam dođe, morate i vi da idete. Znači, to se jako poštuje. I sada kada je, pošto je svaki vikend neki motoskup, dešava se, na primjer, da u toku vikenda ima na 2-3 mesta motoskup, je li tako? Mi se, ako možemo, zbog financija, podelimo i odemo na sva ta 3 susreta i tako da očekujemo goste koji će doći sva ta 3 mesta, jel da, i kod nas. I to je najbolji vid, ne samo reklame, nego i sakupljanje ljudi na jednom mestu koji se, možda se vide tad i ko zna kada trebalo bi u stvari da se vidimo svaki vikend, ali financije kao meni, tako i drugim ljudima ne dozvoljavaju, jel tako da se prosto, ne možete vi svaki vikend da odvojite neku svotu novca da bi vi išli. Trudimo se stvarno da odemo kod nekih ljudi koji su, na primjer, Srpska Crnja, Elemir, Zrenjanin, Bačka, Topola, ne znam sad, možda ću, mislim, izostavit ću verovatno mnogo klubova kod kojih mi volimo da odemo i koji vole da dođu kod nas, ali da bi oni došli kod nas, mi moramo da idemo kod njih. Vi ste takođe, što sa klubom, što ovako u privatnoj režiji, odlazili na neke mnogo dalje destinacije. Kako izgleda biti na točkama 10-15 sati dnevno? Pa, nekad bude teško, sve zavisi kakav vam je dan. To sve zavisi od toga kako ste raspoloženi, što bi se reklo na koju nogu ste ustali. Pa, mi smo prošle godine, na primjer, išli za Grčku. Meni je super bilo, nisam ništa osjetila taj put. Obišli smo oba prsta na Halkidikiju, bilo je lepo, vreme nas je poslužilo, nije, kažem, bilo teško uopšte sad sedeti, ne znam, toliko sati, pravimo mi jako velike pauze. Tako, najlepše nam je u stvari kad se mi družimo. Išli smo za Rumuniju, išli smo u Transilvaniju, je jako lepa destinacija, na primer, Dvorac Peleš, Dvorac Bran, to bi stvarno
poželala svima da odu da vide. Transilvanija je jako lepa zemlja. Putevi su im fenomenalni. Znači, kogod vozi... Uglavnom su ljudi koji voze dvotočkaše obišli, jel da znaju koje su destinacije lepe, pa su obišli. Ali bi poželjala i drugima, što da ne, da vide, je stvarno jako lepo. I nekad meni bude teško, ali onda stanemo, jednostavno popijemo kaficu, pojedemo neki sladoled, družimo se i nastavimo dalje. U svakom slučaju, takav način putovanja predstavlja jedan poseban doživljaj. Kako da ne, kako da ne. Ne možete vi to... Ja sam, na primjer, imala priliku da vozim po takvoj oluji kada je led padao jako velik, znači to je iskustvo. Onda tog momenta sam se jako nervirala i jako mi je bilo strašno i to je bilo jako veliko nevreme, mislim, i da sedite kući pa vam je neprijatno, ne kamo li na motoru da ste, i rekla sam nikad više. Znači, kad vidim da se oblačak nadvija, neću ni krenuti, međutim, ne. Opet sam sela i opet sam pokisla i opet me je led tukao, ali isto tako i ostali članovi kluba, znači kad se ide, ide se, šta sada radimo, ne možemo protiv vremena. Put pod noge. Pa da. Ono što mene uvijek zanimalo, to jeste velika ljubav, ali šta vi zapravo radite u tom nekom periodu kada nije sezona, kada nije lepo vreme? Da li klub ima neke aktivnosti ili vi kao pojedinci i čime se onda vi zapravo bavite kada ne možete biti na putu zimi, recimo, u nekom periodu? Pa ovo je jedna vrsta hobija, tako da nikog ti ne možeš da obavežeš sad da bude ni leti ni zimi na jednom mestu, ili tako, znači. Leti se više družimo zato što jednostavno se sakupljamo pa idemo po motosusretima, organizujemo se za, pravimo sastanke i za naš motosusret, ali zimi, pa ne vidim ja ništa sad, zato što je zima, ima tih motožurki zimskih, kada su, na primjer, ko pravi motosusret, oni obično pravi motožurku zimsku, i onda je to tipa zatvorenog prostora u nekim kafićima, lokalima i šta znam, i to posećujemo zimi, isto ima skoro svakog vikenda. Ali mi se i privatno družimo, uglavnom, svi zajedno i dolazimo, naravno, u prostorije kluba, tako da nam nešto, jedino što je to, ne možemo da sednemo na motore pa sada idemo, ali što se tiče lično nas, kao motokluba, ne prestajemo da se družimo. Postoji tu jedna možda i lepša strana tog udruženja koje vi imate, to su svakako i neke humanitarne akcije koje ste vi organizovali, tako da ste vi po tom pitanju itekako aktivni. E pa ovako sad, pošto je ovo aktuelno, ja bi za ovog našeg sugrađanina Vlaška Lin Pavleta da apelujem svim građanima Novog Bečeja da pomognu koliko god mogu da se sakupe, nema veze koliko je to novca u pitanju, neka se sakupe u grupu pa neka uplate tom detetu na račun, jako su im potrebne financije. Mi smo se to juče sakupili kao motoklub, svi smo iz motokluba dali određenu svotu novca i motoklub će da da još kao udruženje građana istu svotu novca koju smo sakupili. Sutra oko 16-17 časova ćemo odneti tim ljudima. Eto, to je što se tiče tog nekog dela. A što se tiče lično nas i humanitarnih akcija, mi smo jako veliki humanitarci, moram da priznam. I voljela bi da se razbiju sve predrasude o tim takozvanim prljavim masnim bajkerima, opasnim. Znači, bajkeri su najveći humanitarci. I imali smo puno humanitarnih akcija, pravili smo humanitarne žurke. Jednom prilikom smo obezbedili ogrev dvema porodicama, pakete hemije, hrane, paketiće. Svake godine spremimo preko 50 paketića za decu kojima je to potrebno. I onda u saradnji sa... Mi pozovemo, na primjer, socijalno, oni nam kažu otprilike koje su porodice, ili nasumično idemo po vrtićima, školama, pa pitamo ljude koji nisu tako situirani, koji je potrebna pomoć, i delimo paketiće. Nekad se održavalo to u staroj opštini, a pravili smo i u motoklubu, naravno smo delili paketiće. Tako da svake godine organizujemo za novu godinu
deci paketiće i još pride, evo, kao što je sad situacija sa Pavletom i svima ostalima. I ja isto hoću da nagovestim da mi smo spremni za saradnju i mi hoćemo da pomognemo kome god možemo. Znači, mi smo i organizovali, i kada su u pitanju bile neke lepe stvari, kada su se uzimali mladenci, pa smo pravili jedno iznenađenje, tako da mislim, nije problem i da nas ljudi pozovu, i ako prave neke rođendane deci koje vole motore, mi ćemo se rado odazvati. Mi uopšte nismo neki, kako da kažem, hoćemo saradnju sa svima, nije uopšte problem da kogod želi da nam nešto kaže, da ima neku ideju, da želi da vidi to, može komotno da dođe, da se priključi i da traži od nas ono što mi možemo jedno da učinimo. Znači, možemo da se složimo da ste vi zapravo kao jedna velika porodica koja upovezuje ista stvar, ista ljubav, koja u suštini može svako da se prikloni i pridruži. Imali smo priliku da vidimo razne situacije i na Facebooku, svanuli su neki snimci, dešavale su se prosidbe na razne neke romantične načine gde su bajkeri na sebi svojstven način izrazili ljubav i tako su počele mnoge lepe priče. Naravno, kako da ne. Ja mislim da smo mi stvarno mnoge ljude i obradovali, što se tiče i humanitarnih, kažem, što nije nešto lepo, najiskrenije. Mislim, to je jako teško. Mi kada smo otišli i te humanitarne akcije, meni je jako drago zato što mi, kada su takve stvari u pitanju, mi funkcionišemo kao jedan. I dogovorimo se bukvalno u minuti. Znači, nema sad, ne znam, neke, s obzirom da tu ima stvarno 20 različitih ličnosti, ne možete da kažete svi smo isti. Ali kada su te stvari u pitanju, znači, kao jedan smo, i kažem, dogovorimo se bukvalno u 2 minute i to je to, nema tu i odrađujemo. Ali jako je to strašno kada odete, kada trebate da date nekom pomoć, taj osjećaj ne može ni sa čim da se poredi. Znači, kad mi se pojavimo i tim porodicama, ja vama ne mogu da opišem, mi smo jednom, to kada smo nosili ogrev tima dvijema porodicama, taj čovjek je, znači, izašao, to je takvo osjećanje bilo, ja kažem, ja da sam mogla da prenesem svima, koga i u Novom Beču i koga znam i koga ne znam. Kad je taj čovjek tako se pojavio na vratima, punih očiju, suza, i rekao, ja ne mogu da verujem da se neko setio nas. A isto tako i lepe stvari, samo što to mnogo lakše podnesete, onda to je druga strana, to je osjećaj kada se svi smemo, jel da, kada smo raspoloženi, sve ovo nije tako baš. Da li postoje neki posebni uslovi da neko postane vaš član? Ne, jednostavno bitno je da ima neki jelda motor, ako hoće baš da bude član, popuni jednu pristupnicu, dođe, godinu dana mora da bude pripravnik, da mi vidimo kako se on ponaša, jel tako, pa ne može baš sad, mislim, to je ono što sam ja pričala, mora da bude neki kodeks ponašanja u klubu, i ništa, ali bukvalno ništa, potpiše jednu pristupnicu, godinu dana se potrudi, jel da radi ono što i mi radimo, posle godinu dana postaje punopravni član ako mi, jel da, izglasamo njega. To se naravno sastane upravni odbor, nadzorni organi, izglasa se. Uglavnom se, mislim, nije se još desilo da neko nije primljen posle godinu dana, ali ništa, i ti godinu dana tako brzo prođe i uzdruženje i sve, tako da, ali nije on ničim, ne znam sad zato što je pripravnik ili ne znam, jedino što nema pravo glasanje za tih godinu dana, a inače ovako je kao punopravan član. Koji je to neki razlog ili povod koji biste vi dali mladim ljudima da se učlane u vaš ili bilo koji neki motoklub? U suštini složili smo se da bi to možda na prvom mjestu bila neka, da tako kažem, lekcija odgovornosti, yes, i tog nekog ponašanja odgovornosti kada zapravo vi sednete za taj motor. Jeste. Pa ništa, eto, tako ko voli motore, znači, ista je ljubav ta jedna, to što ja kažem, u jednom klubu. I nema nekih drugih stvari. Vi, naravno, ako ne volite motore, pa nećete se ni
prikloniti jednom klubu, motoklubu. Ali odgovornost je na prvom mestu, znači taj neki kodeks ponašanja i drugačije, ja kažem, ja sam isto, znam ljude koji voze sami, koji su priklonjeni motoklubu i lepše je, pravo da vam kažem, kada se družite i kada u svakom momentu ne daj Bože nešto se desi na putu, kada imate nekog iza sebe ili ispred sebe ko će uvek tu da stane, da vam pomogne. Eto, to su neke stvari koje bolje kada se... Pa ni vi sigurno... Prosto biti deo kolektiva. Da, da. Ni vi sigurno ne volite svuda da idete sami, tako da bolje je mnogo. Zanimljivije. Koje su to neke aktivnosti koje ste planirali u narednom periodu, ako što se tiče putovanja? Nas uskoro očekuje i gospodina Augusta. Ja pretpostavljam da ćete i vi imati ovde neke goste. Pa mi imamo inače da kažem, bratske klubove iz Mezetura, iz Rumunije, iz Transilvanije, sa kojima se mi svake godine vozimo. Jedne godine organizuju Rumunije, jedne godine Mađari organizuju, jedne godine mi organizujemo vožnju. E sad su ti ljudi iz Mezetura isto organizovali jednu vožnju. Nažalost, ja ne mogu da idem zbog posla i zbog obaveza, ali idu neki pojedini članovi kluba. Vozit će se sad trenutno po Mađarskoj. Planovi su nam da se što više vozamo ako možemo. A naravno moto susret koji će se 25. avgusta obaviti u prostorijama kluba, to je u Rajka Rakočevića BB, pored žitnog magacina, kao prošle godine. Trudit ćemo se da ugostimo, trudit ćemo se da budemo dobri domaćini. Imat ćemo jedan band koji će svirati. Nema tu puno odstupanja na moto susretima, to je znači dobro društvo, dobra muzika, dobra priča i to je to. Jelena, tebi puno hvala što si bila gost u moje emisije. Ja sad izvini, moram da te prekinem, ja sam dala jedan poklončić za tebe. Kad budeš pila kafu ili čaj, da imaš da te podsjeti na nas. A isto tako kažem da vas pozovem kad god vam nešto treba ili kad želite nekog da nešto da snimite ili nekog da obradujete, mi smo tu, vrlo rado ćemo sarađivati. Hvala ti još jednom. Nema još čemu, hvala. Meni, dragi gledalci, preostaje samo da vas pozdravim, da ljubiteljima dvotočkaša poželim još puno, odnosno malo više sunčanih dana ove godine u odnosu na dane koje su iza nas. Želimo puteve pune adrenalina, ali vozite pažljivo i dovoljno spavajte, jer ako vozite kao da sutra ne postoji, ono neće ni postojati. Do sledeće aktivizacije, doviđenja!